Dalila je na ivici nervnog sloma zbog lažnih drugova. Dragojevićka je poludela kada je čula šta Miki i Rešićka pričaju o njoj sa Dejanom. Nakon što je u realitiju zadruga učesnicima pušten video snimak na kom se vidi razgovor Sandre Rešić i Dejana, nastao je pravi haos u Beloj kući. Sandra mi nikada nije ništa ovako rekla. Ovdje vidim nešto sasvim drugačije, dok je Đedović i dalje objektivan. Nemam šta da komentarišem Sandru. Ljudi će se pokazati ovdje onakvi kakvi jesu. Od mene nikada neće čuti da je nekoga ogovaram, a da mu to nisam rekla u lice. Rekla je Dalila. Ja sam vrlo objektivna i dan danas. Ja nalazim opravdanje za tebe, a daleko od toga da sam ja neko ovdje ko traži opravdanje. Moje mišljenje o tebi je vrlo objektivno. U trenutku kada sam ja to rekla, on je krenuo da zaplače, a ja nisam znala da li će da lomi i opet ponavlja sve, kada je bila tema o djeci. To mu je bolna tema i neću da je ponavljam. Ja sam mogla da iskoristim priliku i budem reality igrač. Rekla sam caru da sam ispala loša kad te je pustio da se samo boriš ovdje, rekla je Rešićka. Nema šta da se pravda sada Sandra, jer nije imala lošu namjeru, rekao je car. Miki ima isto dvostruke aršine. Dosta mi više se trudim oko Mike i da mu promijenim mišljenje o sebi. Više me boli briga, rekla je Dalila. Marko Osmokči dobio je priliku da prokomentariše klip, pa je tom prilikom ponovo ušao u sukob sa Sandrom. Sandra Rešić je transparentni đavo. Ona je ono što ti da, ona je što ti da flašu da dolije ulje na vatru. Ona spletkari, a predstavlja se kao prijatelj. Ona će da glumi psihologa Viki. Dobronamjerna je i nije dobra. Ovo vam je diplomirani đavo na dvije noge, rekao je Osmančić. Trebala sam da im dam otku da se biju po leđima, skočila je Sandra.